vidi. Pa možda i ne treba da se trudiš, nego da se fokusiraš na drugog, jer ih ima previše, na drugog kome možeš možda da pomogneš, da vidiš kroz neki test, razgovor ili pitanje, da vidiš da li vredi uopšte razgovarati s njim ili pokušavati. Pa znaš šta je, objasniš. Mada je to uvek mene nekako ulica. Bog sazdao da ja stalno hoću nešto nekome da objašnjavam, onda milion puta sam se već uverio da sam džaba trošio vreme i tupio jezik, ali možda negde u posvesti ostane. Ali tako, ništa nije crno-belo, evo kad pogledaš, evo koliko se samo u ovom studiju govorilo, na primjer, protiv Vatikana. Da. Evo sad čitam vesti da, ovaj, dobro, naravno, tu može da se kaže da stoji iza toga neki podli plan, jeli? Ali evo sada je otvoreno ovaj papa, Francisco, ja ne mogu da ga zovem Franja, nekako mi je to. Ma naravno. Ovaj, bolje da ga zovemo izvorno, onako, kako se on zove. Francisco. Da je najoštrije osudio ovo što Zelenski radi Moskovskoj patrijaši, odnosno Ukrajinskoj crkvi, koja je pri Moskovskoj patrijaši. I on je to najoštrije osudio i poziva Zelenskog da ukine taj zakon o zabrani delovanja Ukrajinske pravoslavne crkve. I sad to, ako gledaš sa strane, ti bi trebalo da podržiš to što je papa izjavio. Da, onako. Ali onda će uvek neko da kaže, ali ti ne znaš šta papa želi onda, kao, papa to želi ili papa to govori, a misli, ne znam, nešto treće, a radi četvrto i tako dalje. Kao što su uvek i radili. Da. E, to sam teo da te pitam, znači, je li ovo mora da se završi ovako u pepelu? Pa po svoj prilici će morati, prvo u pepelu mora da završi Satana. Satana mora da bude vraćena u ad iz kojeg je iznikla. I izvirila i arlouknula na ovu planetu. Ona mora biti tamo vraćena. To vraćanje je samo u pepeo. Tu nema nikakve mogućnosti da normalan svet na ovoj planeti nastavi život na ovoj planeti dok posljednji ostatak ostatka Satana ne bude ne prognan, nego satrven. Tu ja nemam nikakvih iluzija. To se mora uraditi. Jer ako to ne budeš uradio, budi siguran, jedan kroz jedan, da ćeš ti biti taj koji će završiti u pepelu. Ja